Nema dobre politike koja ne rešava probleme. I mi smo stranka koja rešava probleme. Nismo pričali ove 4 godine, nego smo radili ove 4 godine. Mi ne pričamo prazne priče. Vi kad čujete naše protivkandidate, odjedno oni imaju samo jednu priču, sve će da bude besplatno. Besplatan prevoz, besplatne škole, besplatni vrtići, besplatno šišće, ne znam šta više nije besplatno. To sami znate da je nemoguće. Mi kao grad Beograd čvrsto stojimo iza zajedničkog plana koji smo napravili sa opštinom Grocka. A to znači da vaša opština, koja je bila zapostavljena, ali zaista zapostavljena, konačno dobije ono što zaslužuje. Zato vas pozivam da 4. marta svi glasamo za listu pod rednim brojem 1 Aleksandar Vučić zato što volimo Beograd i time pokažemo da volimo našu budućnost i da volimo budućnost svoje dece.